Sad valjda da snima. Jesi ti Valter, nisi sa mnom u timu. Još loadujem. Pa jebe mu mater, gle. Pa jebe mu mater. Mora jedan peder da uzme, ej, sad vidi. Šta to ne vidim? Ima je Levi ide kao Charlie. Sad ovaj. Ajde. Ja bi neko go... Gle, vrati me. Šta se bre, kakav je on low score, šta mi prebacuje? Opet, ja svak pa će se varim. Kako bre low score, bre? Moje meni je da sad pređem kod vas. Još ih ima ovdje. Ja sam se ovdje za glavu, da ne veriš, evo ga, ej, ej, ej. Evo ga se prebacim. Ne bi imao milion laga, jebem mati. Oho Miko, Kelly za mene. Gdje si? Someone should go and... Gotta go for the flag. Hey, kod vas je pun squad, ajde dođi neki drugi. Krenu. Ajde dođi tu golf. Ja sam još uvijek pogrešan na liga. Dobro, da znate, u golf squad. Dobro. Nemam šta da radim, vala. Opa, ovaj me vari. Hvala. Ja, oj, nisam ga pogodio, ubio bih ga. Evo ideš jedan LV. Ste vi normalni, bre. Ti si u njihovoj bazi, što ste očekivao. Ja ću mu gurnem jedan hit za Little Bear, ali ostalo je tvoj.
Dubi me, evo te, attack bolt. O, ubio sam. Hop. Attack bolt, nalazi. Ne znam, večeras mi ima mlade, ali u pičku mati. Na internetu zezati. To u život internet, znači. Ište, dođete u moj spod. Nećete. Evo, evo. Trenutno leti Niko. Ajde, sada će koji skvot? Delta mislim da je. Delta mislim da je, proveri. Obi me. Golf. Na Charlie vesel. Vidim gde su neko. Na Charlie ima i... Na Charlie ih ima. A, tu pa ne vidim, ali problem što. Ajde, ja odim neko. Idem ja neko. Pada, Charlie nema spotova, ni ne vidim ju u šu. Na levo stranu gleda Charlie. Pa, samo kružim okolo da i nađem, ne mogu da i ja sam neko, ne vidim nikog. Ima tank. Otko to je tank sad? Gde su se nabuđili, ne znam. Gde je tank? Ima atak na Alfi. Kad je stigli, kad su... Imamo, naš tank kampuje u bazu. Kada su kome ti pomažeš? Uopšte ne znam da je tip neko. Ne znam, nijem. Bio sam u toj zgradi. Oooo, evo me, evo. Gde? Evo ga, tu gde su ove kan. Evo ga leži između crvena kola i... Evo sad ću, idem tamo, nije problem. Ušu unutra, bacio, ušu unutra. A u ovu kuću, tu. O, ja sam u njoj sad bio. Tu, ušu, gle. A brate, svaka grana, ja ovaj lag. Te našao? Jesam, ali... Čekaj, počne me rok. Tu je, unutra. I ubi me, 3% mosta. Ubio me, pogodio, 3% mosta. Može spawn na mene, tu sam i ja. Čekaj, sad ću. U ovoj kući 3% RPG ima, pa dobijem RPG. O, vidim jednak. Nego ja dok promenijem. Da spotujem. Ste ubili? Pa ja ga nisam ubio sad. Uf, neko pao naš. Koji ste squad beše? Juliet, tako nešto beše? Ne. Ja stvarno ne znam kako. Šta radim i kako. A ovo je bio draw, koliko ja vidim. I ubijem još jedan ima tu uglu, ispred mog tela, odmah uglu, kad? Bravo. To je to. Svaka čast. Ja bi imamo vozilo vamo izme. Ovo je na Charlie. Napredimo Charlie šta se radi. Imamo, plivamo šta? Take a bath. Ima pešadija na Charlie. Daj naredbu na Charlie. Znaš što, ovi 3D spotting me zezu u zadnje vreme, ne mogu ništa spot. Probam da spotujem, uopšte neće. Ule. Kad letim, kad me zanese. Imaš jedan na reboot, si vidio. Aha, dvojica. Jedan je još stao tu, još. Valther. Nema ga. Jednako nije u vodi. Čudo to. Ptičica, skaču dvoje s ptičice. Gde će ovaj bot, znaš ti gde ćeš. U, ali me ubio ovaj. Dete. A oni vodi. Evo ga dole na plaži. Opet neko stigli jedan. Još jedan na mom telu. Uh, ubi me. Pada eko. Bravo. Ah, fuck,
Imaš jedan topeč. Aaa, vidio sam. Pa negdje beacon neko. Ne, ne vero, sponovo li si jedan drugo. Još jedan, još jedan, da si ga vidio. Došao reboatom, pazi nemoj da nas gađa snajper, može da teči. A, plus. I gledaj, i gledaj, i gledaj, to zaklika toga. Mogu da ga pogodim od grana, jebate. Neko pao. Ovdje vozilo. Daj naredbu. Ima sa leve, nije u flag range i desne. Gdje ćemo? Prvo. Šta god. Skočim zid, jevač. Vam naučim ja kurve da mi kampuje. Ajmo mi je ovaj rada pao. Da, iza jesam. Samo, ima i beacon, najverovatnije negdje, pošto mnogo brzo dolazi ovdje. Kepuje. Opa, ovdje to je neko gađa. Ovo je svak mene, svaka čast. Zato ga. Bravo! Pozi mile! Napravim pešak. Imaš, imaš tu jednog. Uopšte me ne vidim gdje je. Uh, dakle bi ja, eno ga, gledaj gdje. Ne vidim ga. Ma pravo, ne mogu da ga spotim. Aha, joj. Ubio sam ga. Imaš jedan, imaš jedan. Ubi me. Ali nije to taj bio, nije stigao dotle. Za to kratko vrijeme. Sranje, dole, ovaj ne vidim uopšte. Sad konačno promenim klasu. Ide levi na... Miko, aj povedi me gore da uskočim tu izneću. Hite levi, levi, Charlie. Ne gore. Evo ga, jedan ovdje prvo ispod. A njega traži. Još jedan. Evo gdje se sakriva pita. A sakrio se ovdje. Ide reboat na Charlie. I pliva jedan. Troje, uhuhuh, ovo je pun napad. Dobro. Bar mi ih lijepo se čekali. Ja da branim. Charlie. Vidimo što mora. Ima LAV na Alfi. Gađe ga. Čuješ, Dragane? Ne mogu, loko je me, Antier. Ide Livi opet na Charlie. Evo ga, Antier, spotao sam ga, ako može neko da ga gađa. Evo, sad ću ja još to. Tamo je, gledaj ga gdje je. Što je to pogodi, evo te? Brate, pa srao, smav. Leži tu u sredinu C i... Ne vidim ja. Opa. Je, postao ovdje. Evo leđe. Evo, gledaj, leže ovdje, što kaže. Jebi ga. Joj, de. Samo leži kuće. Taj tumbark i mene ubio. Brate, leži, ne mrda. Ovaj kolega malo te ne pored njega prolazi. Imamo reboat iza. Pa se tu leži taj... Pa da, ne vidim gdje su gdje. Ide boat na neko. Aaaa, ne vidi. Ima četvoro na plaži. Pa naši bre, uopšte ne izlaze da pucaju, nego samo čekaj tamo iza. I ovi došli ovdje i sad ih ima mnogo. Možda je ipak bolja solta ovdje. Barem malo preživimo. Imaš tu Valther oko sebe jedan. Pa znam, vidiš da sam... Joj! Pogledaj, neće F da radi.
Pao taj. Počne će F dragi, radi, pao, pao. Neće counter knife. Counter knife neće nikad. A zato nisam mogao ti revivati. Counter knife radi uvek za tuđi ljudi, nikad za nas. Evo ide reboot. Kako mu treba evo te? Imaju oni sad dobri spawn beacon. Ah, fuck. User disconnected from your channel. Bravo, e, to je to. E, sad opet dosta bez municije i tako. Evo ga još jedan. Ide reboot. Šta bi ovo je? Ja ću još jednom momci dosta. Ja izlazim odavde. Lagujem i plus.